Johnny Test! Za akciju uvek isprema njena se, kosa mu je poput vatre najbrži je, pokusnije kunice strma u igri čes. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prvivo psa sa sobom vodi svog, u šolju kafe bude lica prijatnog, dok mama radi tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny Test. Bling, bling, krtica i agenti, ekstremisti, mesečari i prostoglavi, majmun, igračke, bozni par za sve. Tako živi on uvek tera po svom, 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 tako živi on uvek tera po svom. Daj, Johnny Test! Svi su rođaci. Šta je bilo, sine? Treba da napišem esej o zanimljivim precima, ali svi naši su dosadni i mrtvi. Ne budi šašav, Johnny, imaš neke veoma zanimljive pretke. Idemo, Pocko Perko test kaktus farmer. Stvarno? Da vidimo, glancač jabuka. Dosadno. Model za šešire. Sledeći. Čistač knjiga, ostra čolovaka, degustator kupusa. Pa šta je, ovo nema veze. Da li imamo bilo kog rođaka o kom vredi pisati? Aha, evo ga. Jesam li ti pričao o kockastoj froncli? Ne, nikada čuo. Takođe je poznat kao plavi vitez. Ne zna se mnogo o njemu, ali kažu da je bio gonič zmajeva i ratnik mnogih kraljeva. Stvarno? Oženio se princezom. Ali najvažnije je da mu je porodica uvek bila na prvom mestu. Govorio je ako napadneš jednog testa, napao si ih sve. Sa njim sam u srodstvu. Jesi, i baš kao svi muškarci iz porodice bio je pravi junak. O, moj rolat od mesa gori! Ovaj tip je bio sjajan. Vitez iz srednjeg veka, to znači borbe mačevima. Dvoboj, hoću da vidim to. Nije bilo kanalizacije. A to ti smeta? Treba da napišem esej o njemu. Kako ćeš to da izvedeš? Tvoj tata je rekao da se ne zna baš mnogo o njemu. Uh-oh, ne sviđa mi se izraz na tvom licu. Serduki u laboratoriju. Mislim da ovo nije dobra ideja. Zašto prosto ne izmisliš stvari o njemu? Ko će da zna? Ja ću. Biće sjajno da upoznamo prave vitezove i vidimo zmajeve. Verujem da devojkama neće smetati da pozajmimo vremeplov. To je domaći i on nam je porodica. Hajde! Sjajno. Zvuči kao dama u nevolji. Dolazi iz one kuće tamo. Iš, odlazi. Ostavi me na miru. Nevolja, da. Dama, ne. Bravo. Odakle ste se stvorili? Ljudi u veoma smešnim modelima. Tražimo plavog viteza. Koga? Kockasta froncla, plavi vitez. Ja sam Johnny Test, njegov rođak. Ne znam ni za kakvog plavog viteza stranče, ali ja sam kockasta froncla. Šta? Znaš, kad bolje pogledam, izgleda baš kao tvoj tata, samo s mnogo zastarelom frizurom. Rolat od mesa mi izgore! Da, on je iz tvoje familije. Ali trebalo bi da bude hrabar vitez. Gonič zmajeva, spasilac princeza i borac. Kockasta froncla! O ne, kralj, brzo ostavite ovo! Samo moment, kralju moj, samo da... Dužan si porez! A ko si ti sad? Ja sam Johnny, druže. Kako se to izražavaš? To je novi engleski za sa istoka. Pa, treba da platiš za 3, a platio si za samo 1. Izgleda da me varaš na porezu, Fronclo. Znaš li koje su kazne za varanje kralja? Ali ja... Fronclo, izazvan si na Megdan. Sada je zvanično na borbenom polju sutra, kada sunce upeče. Konačno, neka akcija. Ovo će da bude mnogo dobro. Lepo je znati da se zastrašivanje nije menjalo za 400 godina. Treba da mu pomognemo. Porodica treba da se drži zajedno. Ako napadneš jednog testa, napao si sve. Hej, to je lepo rečeno. Dobro je da ćete da mi pomognete. Ne znam ništa o borbi. Nadrljao sam. A kako ćemo mi da mu pomognemo? Ne znamo ništa o borbi. Istina, ali znam gde mogu da saznam.
Hej, sestre drage, koje mnogo volim. Johnny-u treba pomoć za srednjovekovni Megdan. Johnny, stavili smo ovaj znak na vremeplov s razlogom. Ima grešku u kvantnom disku, može da otvori pukotinu u vremenskom kontinuumu. Previše se brinete. Ništa se nije desilo. Ne poznajem ovu čudnu zemlju, niti crnu magiju koja nas je dovela ovde. O nebesa, ko je ova gospa? Takva lepotica, mora da mi bude nevesta. Grabi je! Predivan je dan za jahanje s dva snažna viteza. Hej, vraćajte mi ženu! Rekao ti da će nešto da se desi? I bolje vam je da bežite! Zmajevi, to nije dobro. Vidiš? Znaš li šta ovo znači? Ne znam, ali se kladim da nemamo rolat za večeru. Ne, treba da idemo za njima. Srećom, još imamo projekat o srednjovekovnim ratovima. Pozdravi Lancebota 3000, najmoćnije odelo koje se aktivira na govornu komandu. Otporan, klimatizovan, naoružan raketama, laserima, zamrzatorom, mini frižiderom i magičnim mašom. Johnny hoće da ga vuče odmah sad. U vremensku mašinu. Bronzo, to sam ja. Vidiš? Kako si to izveo? Nemoj ni da pokušavaš da shvatiš. Samo nastavi. Pa, Megdan je otkazan. Kralj se ženi nekom ženom koju je oteo. Bronzo, ovo su moje sestre Suzana i Mara. Pozdrav, ostajete li na rolatu? Ne, treba da sprečimo to venčanje. Kralj je drži u svom zamku sve do svadbe. Kladim se da vam je i tata tamo. Vreme je za okršaj. Postaćeš danas moja žena i kraljica. Vidi, primamljivo zvuči, ali ja sam već kraljica. I već sam udata! O da, za onog slabića. Ovde sam i mogu da te čujem. Ja sam tu. Zar nećeš mene oženiti i učiniti kraljicom? Pa, dešava se. Zaustavite tog viteza! Grabi nevestu i prati me! Tvoj oklop je sjajan. Znam. Vidi ovu glasovnu komandu. Lancebot, magični mač. Lancebot, reši se čuvara. Hajde, u kulisu. Lancebot, sruši vrata. Idemo po mamu i tatu. Tata, to sam ja, Johnny. Johnny, devojke, zašto sam u zatvoru i sprečavam kralja da se oženi mojom ženom? A jedino znam da će kad se vratimo u svoje vreme neko biti kažnjen. Tako si hrabar, plavi viteže. Hej! Spašću princezu. Biće lako. Sad me vadite odavde. Čuvar je ostavio ključeve u vratima. Gde mama? Kralj je otišao s njom. Kako god, idemo po mamu. Pobedio sam plavog viteza. Čekaj malo, kralju. Puštaj zmajeve! Nisam mislio da ću ovako da završim. Govorna komanda, ustaj! Zamrzator! Bravo, Fronclo! Froncla? Kockasti Froncla je plavi vitez? Dosta. Dosta je bilo ove budalaštine. Vrati mi ženu ako ti je život imalo mio. Bolje beži. O, moj heroj. Kako god. Ti ćeš biti moja žena. O, sad me želiš?
Pa neće moći. Pusti je! A neko je sa srećom! Moj heroj, udaću se za tebe. Druže, sjajan si. Ti si najbolji predak. Dugujemo ti. Pa, kao što uvek kažem, ako napadneš jednog testa, napao si ih sve. Mi smo porodica. Vidiš, Johnny, rekoh da smo imali pretke o kojima vredi pisati. Jeste li sigurni da nećete ostati na venčanju? Vrlo rado, ali treba da se vratimo u svoje vreme. A neko treba da napiše esej. A napokon kod kuće sa svojom ženom, psom i decom i zmajevima! Hoće na Frontslinu venčanje. Ja! Bogati Johnny. Johnny-u treba. Johnny želi. Prvo izdanje svemirskih putnika. Pitam se koliko košta. Koliko je to? $10.000. Ko to može da kupi? O, izvini, Jonathane, želeo si da kupiš ovo? Jeste, hteo si, ali u snovima. A, divno je biti bogat. Ograničeno izdanje najboljih skateboardova. Svaki smontirani delićan kosti od prošlogodišnjeg pada. Čoveč, ali bih ozbiljno letao na tim daskama. Sigurno bolje od prošlog vlasnika. $12.000? Ko može to da kupi? Bling, bling. Daj mi da se malo provozam na jednom. Provozaš? Ma molim te, neću da ih vozim, već da ih okačim na zid. Još jedna privilegija nas bogatih. Žao mi je, prodali smo sve roboratnike. Kako? Radnja se nije otvorila. Eno ti odgovor. Ej, kupio si sve roboratnike. To nije fair. Život nije fair, ali je mnogo više fair kad si bogat. Nešto o čemu nikad nećeš ništa znati, Jonathane, jer ću ja uvek da budem bogatiji od tebe. Upravo je. Vidjet ćemo još. U laboratoriju. Johnny mora da bude bogat. Wow, ovo je čudno. Nisu ovde. Johnny mora da bude bogat. Mnogo nepotrebnih stvari. Bogat! Ima nas troje. Sakupljale smo otpatke za svoj najnoviji izum. Sakupljale? Šta je s vašom stipendijom od instituta? Već smo potrošili budžet za narednih 6 meseci. Sigurno možete nešto da uradite. Vi ste genijalne. Šta očekujete? Da prodamo neki svoj izum? Apsolutno fantastično. Jedva čekam da probam. Johnny, devojke, šta se dešava? Prodajemo jedan od izuma Suzane i Mare. Bronson Nosonjić, ekscentrični milijarder. Prodaja? Milijarder? Nisam baš siguran. Mislila sam da smo se dogovorili s devojkama da ne zarađuju na svojim neverovatnim izumima. Da. A valjda neće biti štete ovog puta. O, tako je dosadno gledati kako novac menja ljude. Nikada se bolje nisam osjećao. Dobar dan, dobrodošli u našu radnju. Mogu li da vam pomognem? Ne, ja ću vama da pomognem. Kupovinom Skoko Krstarice 10. Zlatnom svemirskom letilicom. Jedan od mojih snova je da odvedem Suzanu test u orbitu i vratim je. O, žao mi je, ali Soko Krstarica 10 je prodata pre par sekundi. Prodata? Ko može da je kupi? Ja sam najbogatiji u Gicogradu. Johnny Test? Više nisi jedini bogataš u gradu. Ali to je nemoguće! O, jeste. Daj mi da poletim samo jednom. Da letiš? O ne, neću da letim njome. Pretvorit ću ju u dvorišnu kupovnicu. Privilegija nas bogati. Došao sam čim sam video znak. Čekao sam godinama da kupim ovo ostrvo i sad ću ga imati. Prekasno, baš sam ga prodao onom klincu. Dosta je bilo! Znaš li da ovo znači rat? Rat, kažem ti! Mislim da se naljutio. Da, dobro je kada si bogat.
Kuhinja je sjajna, Johnny. Mogu da pravim 30 rolata od mesa istovremeno. Ovo je život. Moj spa. Malo u levo. Kako je, sestre? Nova laboratorija iz raja? Laboratorija je sjajna, ali nije baš iz raja. Nedostaje nam nešto. Šta je to? Proton kolider? DNK blender? Visokoktanski autoklav? Ne, nemamo gileta. Znao sam. Zato sam ga unajmio da čuva bazen. Slanina. Gile. Sjajno je biti bogat. Hvala, Johnny. Tako je ukusno biti bogat. Uzbuna. Bling, bling. Čini se da je rat počeo. Evo ga. Vidi. Hvala što si mi olakšao da te uništim, došavši tačno ispred mene. Drži ovo, bogatašu. Ne, drži ti ovo. Šta je to bilo? Evgenija! O ne! Previše torpeda! Vreme je za evakuaciju! U redu, šta imate za mene? Pre 10 minuta poslali smo toplotni satelit u orbitu. Obasuće testovo ostrvo zracima čiste infracrvene toplote. Onda će Johnny Test da izgori u prahu i tropski povetarac će da ga oduva! Pregrubo? Da, jeste. U redu, uključimo ovo! Da li umišljam ili je odjednom ekstremno toplo? Potpuno. Vidi termometar. Skoro sam živ skuvan. Bling, bling. Aktivirat ću klimu da nas malo rashladi. Uskoro će da se razbeže i ja ću da pobedim. Čoveče, je li vama toplo ili ja umišljam? Nema više nežne igre. Ovo je poziv na teško naoružanje. Platio sam debelo za ovog mega roboratnika i njime ću da uništim Johnny Testa zauvek. Kuc! Nismo kod kuće. Izlazi odatle smešno, Johnny Test! Ne mogu da verujem! Gde si to nabavio? Tamo gde i ti. Dao sam podeblječek za mega robota i dobio sam noviji, skuplji model. Misliš da si pametan? Pa, navali! Jedva čekam. Sonična paljba! Kuhinja je sjajna. Rolat s mesom je spreman. Upravo smo promašili tvog tatu. Srećom je to bio samo veliki rolat. Šta je ovo? Pir sa rolatom od mesa? Test? Pripremi se za svoj poraz! Jel to najbolje što imaš? Sredit ću te, Johnny Test, i tvog malog psa! Da li ti se ovo sviđa? Nemam mrežu za lavu! Mreži! Dobro, mogu i ja tako da igram. O tome ti govorim. Moja kuća! Moja lepa kuhinja! Moja lepa sauna! Vas dvojica zaista stvarate haos. On je počeo.
pobedio. A u čemu si to pobedio? Johnny, vidi ovaj nered. Ovo ostrvo i luksuzna vila su uništeni. Ne želimo više da budemo bogate. Nedostaje mi naša stara kuća, ona bez vulkanskih topova i lava lopti. Biće mi plaćeno, jel da? Hoćemo kući. Iako će da mi nedostaje odeća od slanine, lepo je biti kod kuće i vratiti se u normalu. A ovo je najveća koju imaš. Evgenije, u krevet! Koliko će ovo da traje? Rekli su da će da mi obnove kuću za 3 do 4 meseca. Znam, nisi mogao ovo da predvidiš. Ha ha ha!